Anđeline fantastične priče. Larsove zemaljske avanture. Shaolin. Prva epizoda. Prošlo je svega nekoliko dana od Larsovog izbavljenja iz kandži moćnog zmaja od obsidijana. Poseta za posetom nizale su se zabrinuta lica patuljice Mice, princeze Doroteje, njegovog brata blizanca čarobnjaka Maksa, smenjivala su se pored njegovog kreveta dok se oporavljao od strašnih glavobolja izazvanih zmajevim sposobnostima da čita misli. Nikome nije bilo sasvim jasno kako su zlatni zmaj i premudra sova uspeli da ga izbave. Čak ni ovaj spasilački dvojac nije mogao tačno objasniti šta se desilo. Čarobnjak Lars poslužio se veštinom stečenom na mestu koje je pripadalo nekom drugom svetu, do koga su samo pravi znalci uspeli da stignu. Naravno, Lars je davno, dok je još bio odbačen od svog brata i ovog brdovitog sveta, posetio ovaj čudni, raznoliki svet pomoću portala koji je mukotrpno pravio duže nego što je očekivao. Sećao se kao da se malo čas desilo, kako je prosipao u besu sastojke i iznova izgovarao čini koje su mu se zaplitale u jeziku, sve dok se konačno jednog tmurnog dana iznad njega nije pojavio svetlucavi portal, toliko uzan da se ovaj mršavi čarobnjak jedva u njega uvukao. Naravno, kao i uvek, o nekim stvarima nije na vreme razmišljao. Gdje će ga tačno portal odvesti? Zemaljski svet nije veliki, ali ako je verovati starim spisima drevnih čarobnjaka, većim delom prekriven je vodom. Šta ako završi u nekoj dubokoj vodi bez ideje gdje se tačno nalazi? Pa bacit će čini, to je bar lako, ali da li te čini uopšte deluju u ovom svetu? Šta li će stanovnici zemlje pomisliti kada sretnu visokog bradonju u žutom? Da li su oni manjeg ili većeg rasta od njega? Šta ako su svi kao magnitusi ili pak kao patuljci? Sve ove misli smenjivale su se u Larsovoj glavi dok ga je vrtlog uskog portala uvlačio. Za razmišljanje bilo je kasno, ali Lars je imao dovoljno sreće da se nađe na prelepoj planini okružen prirodom, potpuno sam. Imao je dovoljno vremena da ispita okolinu i razmisli o sledećim koracima. Sećao se kako je prvi put osetio hladnoću zemaljskog sveta i isprobao čini utopljavanja. Sreća mu se ponovo osmehnula jer su čini delovale i na ovom svetu, ali znatno jače nego na 11 brda. Ono što je trebalo da bude blago zagrevanje, čarobnjaka je nateralo na višestruko preznojavanje, da je morao čak skinuti i svoj dragoceni žuti šešir. Lutao je planinskim stazama okružen skladnim zelenilom i prijatnim zvucima prirode. Stepenište? Sastao je iznenađen. Do današnjeg dana seća se prizora dugog strmog stepeništa i prilike na 4 noge koja silazi ka njemu. Poslednji put kada sam proveravao u knjigama, pisalo je da se stanovnici zemlje kreću na 2 noge. Ovo mora da je neka vrsta životinje. Međutim, ova prilika ispravi se pred njime graciozno i načini blagi naklon. Čovečuljak u narandžastoj odori zurio je mirno u njega, kao da svakog dana tu da sreće nekog visokog čarobnjaka. Svakodnevna vežba usklađuje telo i progovorio je blagim glasom i rukom pokazao na stepenište, kao da očekuje od Larsa da učini isto što i on. Nije potrebno pominjati da je čarobnjak u svom pokušaju ove čudne vežbe umalo slomio nogu, stropoštavši se na dno posle svega 10 stepenika. Čovečuljak se dobroćudno nasmejao, pruživši mu ruku. Ja sam Shi Huiming. Dobrodošao u Shaolin. Čarobnjak se prisjećao svega što mu je njegov novi prijatelj pokazivao. Vodio ga je kroz ovu divnu građevinu i njene vrtove. Na svakom koraku video je jednog od učenika ovog hrama kako vežba. Neki su stajali mirno na visokim stubovima, drugi su dugim štapovima usklađeno vežbali odsečne pokrete,
a neki su samo nepomično sedeli skrštenih nogu i sklopljenih očiju. Naučio je da se nalazi u zemlji Kini i da na ovoj planini vekovima učenici vežbaju razne discipline. Setio se njihovih strogih pravila, jedinstvene hrane i svih znanja koje su sa njim podelili. Ši Hui i ostali sledbenici prihvatili su neočekivanog gosta iz nepoznatog magičnog sveta bez mnogo pitanja i čuđenja. Lars je ponudio da im svojom magijom poveća snagu ili izleči povrede, ali oni su to skromno odbijali, tvrdeći da ništa što dođe brzo i lako nema poučnog delovanja, a samim tim je i nepotrebno. Sve ove mudrosti koje je u Shaolin hramu čuo u tom trenutku nisu imale smisla, uključujući i veštinu oslobađanja od svake misli. Upravo onu veštinu koja mu je spasila život. Razmišljajući o svom starom prijatelju Ši Huiju, Lars je shvatio da zemaljski svet nudi pregršt saznanja i mudrosti koje je on u svojoj poseti zanemario ili nije čak ni primetio. Tog trenutka znao je da mora nazad. Taman kada su svi pomislili da će svojom nevoljom sa zmajem od obsidijana Lars naučiti da je vreme istraživanja i pustolovine za njega završeno, on se odlučio na najteži poduhvat do sada. Ekspediciju na ceo zemaljski svet. Lajkujte i subscribeujte Mama Anđeline fantastične priče.